Kad nam u prostoru trebaju veliki četinari, elegantnog izgleda, kedar je nezaobilazna biljka. Jako lepo formira krošnju, ravnomerno, nije pregusta, ali je zato impozantna svojim onako dremajućim granama, kako mogu da kažem. Ostavite mu više prostora, nek ostane prostor 3 do 5 metara jedan od drugog. Ako ga sadite u grupama, kao i većina četinara tih velikih, osetljiva je na mnogo vlage. Kedar je najosjetljiviji u prvim godinama rasta, kada je korenov sistem još onako nerazvijen. Onog trenutka kad korenov sistem probije onaj nepropusni sloj, jako dobro dozdo crpi i vodu i hranu, ne treba mu previše nege kasnije, ali te prve godine su najznačajnije. Uvek je mnogo bolje kad ga posadite iz saksije. Može biti i manja biljka, baš zbog tog privikavanja. Manje će bolovati i brže će napredovati ako biljku posadite onu koja je negovana u saksiji. Podelite drugima, budite hortikultur. Cvetni pozdrav!